Ono što je najvažnija vest za građane Srbije jeste kako i na koji način nabavljamo vakcine, jer život danas znači i napredak naše ekonomije, naše industrije, znači vakcina, vakcina i vakcina. I želim da obavestim građane dobrim vestima. Stigla je jutros 50.000 novih doza ruske vakcine Sputnik V za prvu dozu. Te vakcine u narednih 15 dana dobit ćemo još 50.000 za drugu dozu te vakcine, dakle to je za 50.000 ljudi. Želim da vas obavestim da smo obezbedili da 15. februara i 22. februara, dakle do kraja februara, u našu zemlju stigne još 88.000 Pfizer vakcina, 42.000 plus 46.000 Pfizer vakcina će doći do 22. februara u našu zemlju. Potpisali smo ugovor i sasvim izvesno preko Serum instituta da ćemo dobiti AstraZeneca vakcine do 20. februara u visini 125.000 i 150.000. I ono što je najvažnije, sutra u našu zemlju u poslopodnevnim satima, večernjim satima stiže novih 500.000 doza kineske vakcine Sinopharm i sa ponosom mogu da kažem da će to osigurati do kraja februara prvu ili drugu poziciju u Republici Srbiji po broju vakcinisanih lica na teritoriji cele Evrope.